i učitelji, samo prvi Da. Od učitelja sve kreće. Zapravo, svi učitelji su nam mnogo dobri. To su čuli koji treba da čuju i rekli su, pošto su ova deca u prvom razredu tako dobra, donećemo im poklone. I tim povodom došli su nam gosti iz opštine Medijana i doneli su vam mnogo lepe poklončiće. I vi volite poklone? Da! Ima li neko koji želi da dobije poklon danas? Ne želi! Morate da slušate. Zato je deco mnogo bitno slušanje da se čujemo, tako? Da! Ja vam predstavljam naše goste i oni će vas sada kratko pozdraviti. Posle ovako lepih reči i posle svih ovih znakova da ste sjajna ekipa koja je željna novog znanja, koja je toliko kreativna i želi da u ovu školu zgrabi sve nove znanja, nove veštine, nove iskustva i da se družite, želeli smo da vam poklonimo malo više pribora, malo više bojici sveski, da imate čime da iskažete tu vašu kreativnost, da stalno možete da iskazujete i svoje radove i svoje zadatke koje možete da radite tokom cijele godine, da bude lakše i učitelju, da bude lakše i vama, da tokom cijele godine imate na čemu da pišete i crtate, da dođete u školu sa novim rančićima, pa smo želeli da vam poklonimo jedan pribor, da vam ceo ovaj prvi razred protekne što zabavnije i što lakše. Može jedan aplauz za gostima. Ja bih samo da dodam da mi je Iskra rekla da ste vi najbolje odeljenje i da imate najboljeg učitelja, zato smo prvo kod vas došli. I učitelji. Principalno, sad ćemo da vam podelimo ovo, pa vi kažete da vam se to sviđa. Stiže mi sve drugari. Imate sve, svako ko je da se krijete se. Imate sve. Evo izvoli. Izvoli srećo. Neko ne srećo u prvi razred. Izvoli. I budite sjajni drugari. I odbori đaci. Izvolite. Evo stiže. Igrajte se, učite, crtajte, bojite, družite se. Da čujemo još jednom. Evo, zaboravio sam još nešto da kažem. Ovde je i Iskrin tata. Znamo Iskrin do tata? Da. Bravo. Dobro, šta se kaže kad dobijete poklon? Ćao društvo! Slušajte učitelja! Ja vama dovodim goste koji sa sobom nose poklone, zato što ste vi zaista dobri prvaci. I naši gosti iz opštine Medijana su čuli te vesti, dobro vesti da ovaj ko čuje, i došli su da vas nagrade poklončićima. Može jedan aplauz za njih. Evo, sada ću se ovdje pozdraviti kratko. Pa to ti si telo nešto da kažeš. Ne, si dva prsta, tako? Dobro, možda ćeš kasnije. Čuli smo da ste jako vredni, da puno pišete, puno učite, puno crtate, slikate, zato smo odlučili da vam donesemo nove sveske, nove blokove, nove bojice i još neke sitnice. Voli. Ko mi je dobio? Ti si već dobio? Jao, pa sam si ti. Hvala ti. Šahista je on.
Oni koji ćemo polaziti u školu, budete super drugari od ove godine. Oni su ovo je prekonoš, a ovo je prstup, da saobraćaju, da vratite te sveske, te poklone i da nastavite sa časom, a da to pogledate nakon časa. Ovo je Atmosfera. Ozbiljni deco, bravo. Deco, dovela sam vam goste iz opštine Medijana da podele paketiće. Kažu da su ovi prvaci mnogo vredni i žele da vas nagrade. Jer je to tačna informacija, da ste mnogo radni? Da. Jer lepo učite? Tako vredni sigurno treba još sve, još olovki, još bojici, blokova, tempera. Jer bi lepo da vi imate puno tokom godine, možete stavno nešto malo da učite za pristupno crtanke. Pa ćete da dobijemo svi po jedan paketić da vidite šta imamo. Ajde, dogovoreno. Možemo malo to gledati? Dobar dan! Vodimo vam goste! Dobar dan! Ja vam kratko vidim. Deco, dovela sam vam goste iz opštine Medijana. Svako od vas po jedan paketić. Kako se kaže kad se dobijaju pokloni? Hvala! I nastavite da budete dobri, da se trudite i mi ćemo stalno da vas nagrađujemo. Je to u redu? Da! Sada će vam se obratiti predstavnici opštine Medijana. Ja sam čuo od moje čerke koji isto prvi razred ovde kod vas u školi da vi puno radite, puno pišete, crtate i da vam treba više bojica, olovaka, svezaka i zato smo vam ovde pripremili neke paketiće sa tim priborom. Hoćete da bacite pogled, da li vam se sviđa? Sedite tu sad što ne dođe. A zato što su vredi, zaslužili su poklone, tako? Ko je mnogo vredan, treba da bude nagrađen. Ima li nekog da nije danas dobro radio? Nema. Bravo, onda ćete svi dobiti poklone. Za današnje poklone zaslužni su ljudi iz opštine Medijana. I oni će vas sada pozdraviti, a onda će vam podeliti paketić. Drugari, za sve ovo što učite ove godine, za sve ove nove avanture koje vas čekaju u prvom razredu, potrebno je mnogo novih svezaka, olovki, bojici, knjiga, blokova, da sve vaše ideje, sve vaše zamisli pretočite u nova slova, reči, boje, oblike. Zato smo želeli da vam poklonimo puno novog pribora, da uvek imate da izrazite svoje osjećanja, svoju kreativnost i da budete dobri đaci u prvom razredu, jer to je najvažnije. Ajde. I opština Medijana I ove godine podržavamo prvake koji kreću u školu, paketima koji sadrže puno pribora, sveski olovka, bojici, raznih drugih pribora koji trebaju za nova znanja, za nove veštine i za sve što će naučiti. I to ne samo za školu Dušan Radović. Ne, sve škole u Nišu i svih 10 škola u Medijani za prvake, pokloni koji će im pomoći da u prvom razredu budu još bolji đaci. Srećno prvaci. Dobar dan, evo nas opet, našli smo pakete. A? Sve mi dobri, izvinite, vi niste dobri, idemo. Idemo. Hvala. Ne, već dobila. Jesi? Tamo da plaći. Vidite što ste čekali, našli ste na drugo mesto. Šta se kaže? Kako ovo